cu bacine. E, uvod sam prebrinuo. Hvala, sine, ćero. Da li ovaj klip uzaludan? Verujte mi da nije. Znači, ja sam sebe raspametio i sa supom i sa rimflešom. Znači, aplaudirao sam sam sebi, teleportovao sam se u detinjstvo. Znači, knedle perfektne, znači, žute, onako imaju teksturu i da se griznu, a rimfleš, sos što sam ubao. Znači, ja iskreno nisam fan kuvane junetine, meni je to ono bogohuljenje da uzmeš ti junetinu i da skuvaš, ali šta da radimo, to smo nasledili od Nemaca, Austrougara, mi u suštini do skoro nismo ni pekli junetinu se bućevapima, ono, samo mleveno, odresci, ništa, kakvi riba i dry age i ostalo, to je sve novo komp. Ovdje sam shvatio da mi nešto fali, fali još malo sosa, znači, namunio sam se s rimflešom, teleport, klasičan, znači, e sad, šta nam treba? Treba nam luk, jedno tri glavice luka, znači ne ljuštimo ga nego na lapo, ovako, znači lapo, lapo, i to je znači jedno tri manje glavice od dima. I ovdje imamo beli luk, znači isto ako delimično ga očistimo, ništa ga ne čistimo, skinemo ove čeparčiće sa strane. No, ne svim se derem, ću probudim i dete i ženu ću da nadrljam, znači. I sad ovdje taj luk stavimo sa strane. Šta nam treba od korenja? Znači, gledaj ovako. Znači, ovdje imam jedan celer koren sa sve ovim lišćem i štapićima. Koren najlakše sa nožem se ovako čisti jer celer je malo tvrđi, nije ko šargarepa da može ljuštilicom. I to stavimo sa strane. Čuvamo kože i kore sve. Znači, ovdje imamo jedan paškanat, dva, tri korenića peršuna i 4-5 šargarepe. To sve oljuštimo ljuštilicom najlakše i prebacimo, evo ovdje ću dostaviti malo lišće peršuna sveže gdje imam za supu, posle za dekoraciju. A ovo sve oljuštim, očistim i sad ću to da idem malo da plaknem pod ladnu vodu, tamo nek se ispere, vidi što treba ovako, ništa ne bacamo, krompiri. Znači, ja sam birao namerno ove manje porcijaše, da ne budu one kokonje, da moram da ih sečem. Oljuštimo lepo sve te krompirčiće. I ovaj celer, i to stavimo u vodu. Što u vodu? Da ne bi oksidiralo krompir, i hoće paškanati ovo, ali bolje sve staviš lepo u vodu, jer to vrlo brzo oksidira. Šta nam treba? Gaza. Volim ja gazu da imam u kuhinji ako se ne daj Bože isečem, ali može za svašta da služi. Znači sve ovo što smo očistili povrće, sad prebacimo ovako u gazu i zavežemo kako znamo i umemo. Napravimo jednu kesicu čaja. Ovdje sam shvatio da mi je ovo malo kratko, nisam mogao da ga nategnem koliko god da sam jak. I onda je radila i ostatak polovine gaze što je ostala pretekovina i to sad ovako se zaveže. Evo, stavio sam jednu gumicu ovako da imam zašta da zakačim. Evo, mogu sam da odigram malo ovdje jojo. Se sećate jojo? Ping, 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 ping. Idemo dalje. Dosta zajebancije. E sad, tiganj. I sad šta radimo? Suv tiganj, zapečemo ovaj, kako se zove, bre, luka i crni i beli. Su unutrašnje strane. Ovdje imamo dve šuplje koske i njih zapečemo. To daje bolji ukus supi. Znači, može kuvaš i odmah direktalu, ali kad ga zapečeš, to mu da neki šmak. Vidi, ovdje mi se raspalo. Znači, ovdje me podsjetilo, znate onu čašu iz osnovne škole što sipaš na vodu, ono što izlazi, ulazi jednu u drugu. Kao, staviš ju u džep i onda razvučeš i dobiješ čašu za vodu. To nikad nisam imao. Da, vidio sam decu da imaju. I sad viš kako koska to lepo treba s jedne strane se zatvori. Sad će u drugu nekako da okrenemo ga malo pipavo, vruć, nije pipavo, vruće. Mrazi me da uzmem. E, sad to ovako treba da izgleda. Možda još malo, ali odustajem. Ne odustajem, nego žurim da sve stavim dok dete drema. Znači, ovo je snimano negde popodne. A mogu vam reći da odavno nismo seli svi da ručamo u isto vreme ko za ovaj ručak. Znači, rimflaš, e, gledaj sad, vidi kakva, ovo je razbrtna. A to kad bi se još malo obradilo, to bi bio ribaj. I tako da ovi, ovo su odresti, ovo greota mi žao, da sam morao čapne malo živo meso, jer mnogo lepo greota što se kuva, ali šta da radimo, ajde, takav je recept. Nisam ga ja izmislio, nego neki Nemci ili Mađari ili Austrijanci, ne znam tačnu istoriju, ako neko zna nek napiše. Sad šta radimo, znači u hladnu vodu obavezno stavljamo meso, nikako u vruću i onda čekamo da provri. Kad provri, prečistimo, znači skidamo u penicu sve lepo
sklonimo, znači da nam ne bi bilo, ništa to nije strašno, ali da nam ne bude mutna supa, nego da imamo onako jednu lepu bistru, ovo možda bacimo i sad dodajemo luk da se krčka. Kad luk stavimo, to može sad da stavimo i u kesicu čaja, to jest čaja, ovde sam i jedva sam i nagurao kolke, i sad to lepo onako delimično pokrijemo koliko možemo i stavimo da se kuva, pa najmanje jedno 2 sata, ne žurimo nigde. E, sad sam ovde se setio da može meso valo da viri, pa sam iskoristio ovaj jedan moj patent. Ovaj tag sam stavio ovde od Prohrama. Ovo sam možda planirao da stavim na svoj shop, ali vršio sam istraživanje. Ljudi malo, da li im treba, da li im ne treba, možda bude burger presa i tag. Znači sad začin. Idemo, so, biber u zrnu krupan, ovde je bilo malo od martinele poizlećalo, što bi se reklo, lavorov list, najbitniji začin ikada, i dolijemo malo vodice. Da, ova burger presa i tek, to sam možda mislio malo da prodajem, pošto nema kod nas na tržištu da se kupi, ali nije jeftino ni da se napravi, a i ljudi misle da to može kupe za 10-12 evra, može mućak, ali nema vese. Znači sad dobro ucedimo, kao duvan čvarki, kada ono se cedi, tako cedimo sad i ovo. Vidiš, ovako lepo, tu su naj... Znači kao da smo napravili jedan čaj od korenastog otpada. I gledaj sad, sve se to meso raskuvalo po taman. Ne valja ništa, raspada se. E sad šta radimo, dodajemo ostalo povrće. Znači sve ovo što smo imali, nekako ga nakrkamo ovu šerpu da stane. Znači, baš mi je žao što nemam neku veću šerpu, ali šta će ti kući veća šerpa od 5 kila, niti imaš gde da je držiš, niti možeš i opereš kod čovek. Ali treba ponekad, evo sad mi, na primjer, falilo malo tu, ali knap vidio, znači, zemlja ravna ploča, pogledaj, sve ravna voda. Šalim se malo, šalim se. E, to se sad krčkalo jedno sat vremena povrće, ne trebamo više, vidiš kako lepo ulazi, ovako proveravaš sa štapićem kineskim. I to je gotovo, sad procedimo to na tenane, ovako lepo, pazimo u drugu šerpicu, jer ta šerpica će sada bude da se završi supa, a povrće neko stane u ovoj šerpi ovamo, da, opa, ispade jedan, znači, ali nema veze, sad će da ga vratimo. Opa, dao mi neku vrući krompir u ruke, jao, dobro, glupa fora, idemo dalje. Znači, ovdje imamo sad lepu proceđenu supu, stavimo sa strane. I povrće stavimo sa strane. Sad stavimo supu da provri i pravimo knedle. Znači dva jajeta, ali ne cela. Znači ide jedno celo jaje i jedan žumanjak. Znači da bude onako lepe. E sad ovde jedna kašika ulje. I malo to posolimo sad. Onako. I sad dodajemo, to je pšenični griz. Ovde ima, na primer, pa nekih, nisam merio, ali jedno 7 kašika, na primer, ali sad će vidite po teksturi, a računite da je 7 kašika, ali onih onako, džene, nisu baš ono da pune, da imaju puno 60 grama, nego kašika, 30 grama, koliko 40 grama, i to sve dobro zamutimo dok ne postane jedna kompaktna smesa, znači da liči na neki griz, ne na griz bre, na neki kačamak, onako dok je još topo, dok se nije stiglo, znači vidiš da može da se i zavati, a i da mrda, vidiš, znači više ovako, čike, čike. Znači, zagrejemo kašiće, obavezno vruće kašiće mora da bude. I sad, zavatiš ovako malo. Knedla ne treba, to je supa, ne treba ono maks da vri, onako, ne smije, ako bude ono baš da ključa, oće se raspadnu knedle, koliko god da ti je dobra smesa, familijo, da znaš. I sad to lepo, svaki put pre nego što uzmeš knedlu, malo ugreješ kašiće i to je to. Sad to na laganoj vatri se na 15 minuta kuva, za to vreme sam ja malo separatisao ovo povrće, znači povadio sam ono što treba, ono što ne treba ostalo u šerpi, onaj luka i onaj gluposti, ovde sam sve i sad sam ovde iza, vidi, znači koske dve i ona masnoća sa rozbratne. Znači vidiš, ovo su ove šuplje kosti su kuva. Sad ću ovom sitno naseckam da malo da ima i u čorbu, u supi, a sećam se kad sam ja bio klinac, na primjer, ono, uzmiš da ture ti u supu celu jednu šargarepu, pa ti sam seci, a kad će dete da jede kore neki nešto, daj to na sitno da ga prevariš malo da jede sve ko čovjek. Ovde imam peršun sveži, pola sam stavio u supu, pola sam stavio za dekoraciju, veš.
promešaš to, sad probaš malo da vidiš da li fali nešto, obično šta fali u supi, so fali, znači so uvek fali, ja sam neslani žikica, znači. Ja kad sam bio mali sam mislio da so hladi hranu i tovario sam u supu dok moji nisu provalili da ne znam šta radim. E sad, beli luk, mnogo belog luka, znači čistio sam tri cele glavice, znači oko tri puta, pa jedno 32 čena. Dobro se naseckaš, znači dobro naseckaš na sitno i sad ide, gledaj sad ovaj trik, znači na ladan tiganj staviš svu ovu masnoću i skoštanu srž i sad to krčkaš i krčkaš, sad će voda da ispari što je bila, pa napraviš čvarke, znači goveđe čvarke i koštana srž i to lepo kad se uhrska, vidiš, znači ovo sam ja izmislio. Šalim se. Mislim, za ovo jelo jesam, verovatno. Znači, dobili smo dole masnoću, ovo stavljamo sa strane, nek se ladne. E sad, ova ista masnoća, taj tiganj, sad tu pravimo sos od belog luka. Znači, sa ovaj beli luk i to lepo propržimo, ali pazimo da ne zagori. Znači, mnogo pažljivo i konstantno mešanje. Prispava mi se. Sad to kad se lepo uprži luk, dodajemo pa jednu kašiku brašna. Znači ovo nisam merio, prostite mi, molim vas, ja to retko kad merim. I ne znam da kažem, malo staviš onako jednu, pola kašike brašna. Ajde, pola kašike brašna i kad se ono uprži, postepeno dolivaš mleko. Koliko mleka, ni to ne znam da ti kažem, ali sad ćeš da vidiš tu neku teksturu. Otprilike sad dodajem biber, ovo sam smanjio vatru na lagano da se krčka onako i još malo dolivaš mleko po potrebi, vidiš. Sad ne smije da bude ni mnogo gusto ni mnogo retko, znači onako jedan lagani mojsije da može da prođe, da ostavi trag, znači posolio sam još malo, vidiš, evo, to je neka gustina ta što treba, malo ga još i sad ga ukuvaš lepo i evo, peršun od ozgo i dobiješ jedan najjači sosić, znači, ali pazi, mnogo je bitno ona mast što je od ova mast. I sad šta ću da uradim, sad ću ovo lepo da naseckam sve na sitno i to će da mi bude kao dekoracija, zašto? Da bi dobio još neku teksturu, da ne bude samo ovo kuvano, raskuvano, znači ovdje imam koren celer, ovo je moj tanjer, koren celer ceo, jedan nije paška, paškanat, šta li je ovo, nemam pojma. I preliješ, to je ovako posoliš. Zašto solim? Pa da imam i nešto hrskavo, zamislio mi samo ono sve raskuvano nikako. Malo peršun i to je to, ljudi, milina i za gledati i za jesti, znači. Ko bi rekao da rimfleš može bude dobro jelo? Nikad ga nisam volao. E sad u sve ovo možda ide i onaj paradajz sos, ali kod mene je ova situacija. Ajde. To bi bilo to. Pozdravljam vas i prijatno.